To je sve stvar neke posvećenosti s kojom to radiš. Znači, svi mi znamo osnovne postulate. A to nije fraza, Marko. Evo sad ja zvuči kao fraza, ja sad očekujemo tebe i drugi očekuju sad ne znam kakve tajne i kakva čudesa, ali pa u ljudi principu, treba da veruju u sebe, treba da veruju u ono što rade i onda će da iznesu taj proizvod. Treba se držati onoga što si se opredelio i kako si se opredelio nešto da radiš i ne odustajati, mislim, i biti naravno strpljiv. Ne može ništa preko noći. Dragi poštovaoci nacionalnog brenda Rakija, dobrodošli u još jedan Rakija pod. Moj današnji gost je Marko Popović i njegove veze sa Kraljevom, pa voleo bih da ih on ipak kaže. Marko, dobrodošao. Deki, hvala ti, drago mi što sam ovdje, drago mi što sam u Kraljevu. Kao što si sam rekao, mene za Kraljevo vežu baš lepe uspomene. Ovdje sam, ajde tako da kažem, odrastao dok sam se bavio profesionalnom košarkom, igrao za Slogu. Tako da, ajde kažem, neki najljepši period u životu i tog nekom profesionalnom smislu što se tiče sporta i prijateljstava. Ovdje imam i dan danas dosta prijatelja s kojima sam u redovnom kontaktu, tako da je zadovoljstvo biti opet u Kraljevu, zadovoljstvo je biti kod tebe i pričati o našoj rakiji. Da, ja nisam naravno zaboravio da kažem da je Marko vlasnik brenda Skaska, ali dobro što sam rekao da je Kraljevčan, jer ja njemu na početku kažem, Maki, doći ćeš tu i tu, pošaljem mu lokaciju, još mu objašnjavam gdje da se parkira. Kad on čovjek od 2008. Maki, je li tako, od 2011. I jedno vrijeme čak i kapiten Sloge. Da, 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 igrao sam u 3-4 navrata, tako da volim Kraljevo, volim izuzetno lepe uspomene vežu za ovaj grad. Tako da još jednom veliki pozdrav za sve Kraljevčane, Slogaše i sve moje prijatelje ovdje. Da, na početku smo rekli nije siđa, nemamo bluzone, sve fore Kraljevčane. Naravno, sve fore Kraljevčane, to je deo folklora. Znaš, tako da mislim da će ovo biti jedna odlična emisija, dragi prijatelji. Pa bih voleo da Marko na samom početku i meni, boga mi, nisam ja bio jedno vreme siguran, Skaska. Šta je u stvari Skaska? Pa, Skaska, onako, kada se izvuče iz našeg rječnika, znači neku vrstu usmenog predanja, pripovetke, bajke, priče. Tako da smo se opredelili za to neko ime koje je malo arhaično, malo onako starinski, slovenski, starosrpski, kako je. A u stvari je poznato, jel? A u stvari je to neka riječ koju su naši stari koristili do relativno skoro, a sad se onako više asocira i veže za ruski jezik. Pa dosta ljudi kada čuju ime brenda i rakije naše očljive, pitaju zašto ruska reč, a u stvari nije to ruska reč, mislim to je slovenska reč koja je malo više opstala u ruskom jeziku, a kod nas je još pre ne znam ja koliko godina, sad nešto ne promašim, vrlo često koristio u svojim pripovetkama Đura Jakšić i neki drugi naši stari. Da, to je usmeno predanje, je li tako, sa elementima fantastike? Tako je. Pa, je li ima to nešto u tvojom? Pa redu? Upravo to, mislim, mi smo htjeli na taj neki način da se poigramo sa tim pojmovima i rečima, da bude malo atipično, drugačije, da bude malo melodično, zvučno, da ljudima lako ulazi u uvo, ali opet s druge strane da ima neko dublje značenje u smislu da može svaki neki potencijalni konzument pića ili neki čovjek koga zaintrigira naša priča, to je ta skaska, bajka, da se poveže sa njom. Znači, za nas inače rakije od šljive ima neka onako malo i mitološka značenja. Ima to mitska značenja. I mitska značenja. Znači, to je nešto što je svaki Srbin, svaki Balkanac može sa tim da se poistoveti. Tako da je to bila naša ideja, ne da se vežemo za neki određeni, ajde kažemo, lokalitet, pojam, nego za nešto što je onako pristupačno svakom čoveku, pa čak i nekom strancu, jer u krajnjem slučaju o tome smo isto vodili računa kada smo pravili neki naš koncept i kako to treba da izgleda, kako mi to zamišljamo, da i neki stranac, da li je to Englez, Amerikanac, da će Bog doći i do njega ta rakija, pa i on kada pročita, kada uđe na website, kada vidi neko objašnjenje i o čemu se radi, da i on može da na neki način sebe prepozna u toj priči, u toj bajici o kojoj mi govorimo.
Da, pa ima u samom imenu, je li tako, jednostavno je, ima to neko značenje dublje, što je vrlo bitno prilikom određivanja imena brenda. Logo je vrlo interesantan. Jeste, mi smo se, to su zaslužni ljudi koji su radili zajedno sa nama na cijeloj priči, između ostalog moj drug Gane, zatim Ivana kao dizajner, koji je to fenomenalno pretočilo u delo. I hteli smo da se poigramo sa tom ćirilično-latiničnom azbukom, odnosno da faktički kada neko čita naše ime na etiketi, može u isto vreme da je čita i na ćirilici i na latinici, jer smo napravili tu igru reči sa slovom S i onako malo čak i asocira, sad ne moram baš previše da objašnjavam, ali malo asocira na to srpsko S iz onog našeg grba. Da, prilično asocira, pa ja sam na samom početku kad je... Ali to nije bila namera uopšte, to se tako spontano desilo kada je, što bi se reklo, kada dobar, odnosno talentovan dizajner, umetnik počne da crta, da se igra sa tim stvarima i ta rešenja sama dolaze. Nisam ja bio toliko pametan pa sam njoj rekao treba to tako i tako, daleko toga. Jednostavno, treba svako upustiti u tom nekom svom domenu. U umetničkom razmahu. Pa i nama kada pravimo ovo piće, pa i onom kada brendira i kada prenosi i kada... Svakom treba dati u svojim segmentima i u svojim oblastima, jel tako, da se razmakne do tog nivoa umetnosti. Pa ja moram da kažem, i za nas, inače Rakija iz Rakije pre 15 godina imala sreću i dan danas ima sreću da poznaje Atilu, baš iz Novog Sada, jednog umetnika neverovatnog, koji je, naravno, pogledaš i fotografije pre Drugog svjetskog rata i naše porodične fotografije, rekao Jack Daniels je malo dete. I kad sam ja rekao Rakija, odakle si djeki, odakle je to mjesto, pa rekao zasaok Rakija, pa to je brand, Rakija iz Rakije. To je nešto karakteristično. I onda ta čirilica, igra čirilice i latinice, Maki jeste, ako je čirilično, pošto je bilo na početku čirilično R, na kvadrat, nekako lingvistički nikako ne ide. Ne može P na, svi su čitali P na kvadrat. Da. I onda kao, pa zašto da, latinica, pa... ti tradicija, ti ovo, ti on. Znate, ne, tako se nametnulo. Upravo tako, mislim, ne treba to biti isključiv. Ja, naravno, treba biti, imati taj neki, ajde kažemo, nacionalni segment u smislu da istaknemo nešto lepo i pozitivno, ali ja isto tako smatram da je naše bogatstvo što smo jedan od retkih naroda na svetu koji može da piše na dva pisma. I mi to trebamo ponosno da istaknemo svakom. Ja to ističem, znači, stalno. Mi možemo uvek kada hoćemo da se pohvalimo nekome koji dolazi sa strane, uvek možemo da istaknemo tu neku našu komparativnu prednost. Kao što je i Rakija komparativna prednost u toj ponudi piće na svetskom tržištu, tako i, ajde kažem, ta neka naša posebnost u vidu ćirilice i latinice. Ne trebamo sad biti isključivi samo ćirilice, ali ne nikako. Uvek latinica, zato ćemo da budemo moderni. Treba biti svoj. Tako je. I mislim da stvarno, ne samo kod nas, već i u svijetu, logo, etiketa igra prilično visoku ulogu u prepoznavanju brenda. Naravno, mi uvijek kažemo kvalitet naša Rakija je najbolja, jel tako? I to će svako reći. Ali ajde, kako prvo da ih privučemo, jel tako? Ajde prvo da ih privučemo malo tim interesantnim dizajnom i svedenim dizajnom. Mislim da stvarno, što se tiče tog dela, sve naše Rakije, pa ne znam kako je tvoje mišljenje o... Da, mi sve naše Rakije ovako poprilično dobro, mada i dalje se... sa elementima nekim... Kako je to bilo ranije, koliko je to bilo onako, ajde ne kažem ništa negativno, ali onako u tom nekom komunističkom ruhu, nekom tom... Dunjevača sa Dunjom, I to je legitimno i okej. Ali čini mi se kako vrijeme prolazi i ekspanzija i Rakija, ekspanzija je dosta vrhunskih proizvođača, dosta vrhunskih pića, nebitno je to da li je to Šljiva, da li je Dunja, da li je Kajsija, da li je Viljamovka, da li je Jabukovača. Da li su neke ograničene serije po ugledu na neka druga svjetska pića, sve to izgleda dosta savršeno. Sve to izgleda odlično, u smislu dizajna je sve bolje i bolje, čak mogu da kažem u rangu svih najboljih pića na svijetu. Tako da samo treba istrajati na tome, treba to graditi postepeno. Mislim da se ne lažem, ova cela priča sa samom Rakijom i sa brendiranjem našeg proizvoda traje vrlo kratko. Ti si u tome dosta duže nego ja i ti možeš bolje to da posvedočiš i da kažeš. Da se neke malo duže distance mogu, to pratim da. Pa mogu da vidim, ali... Ali objektivno rečeno, to je u zadnjih par, možda 5 godina, 6 doživjelo baš ekspanziju i ekspanziju u smislu mnogo više ponude, a iz druge strane i dosta ozbiljnije, dosta savremenije, modernije, kvalitetnije. Jel misliš i da je kvalitet
Ja sam nekako potpuno ubeđen da su, na primjer, Dunje, Viljamovke, Jabukovača još ima malo što mi je žao, Šljive, da su stvarno zadnjih 4-5 godina kajsijevače, neverovatno dobre kajsijevače. Ja nisam kompetentan da pričam o svim tim destilatima, od različitog voća. Mi smo se najviše opredelili, ne najviše, mi smo se opredelili faktički samo za Šljivovicu. I to je, ajde kažemo, nama fokus. Tako da, zato što sam onako intimno i ja i moji saradnici, partneri Zoran i Andreja, u svemu tome najviše i volimo to piće i najviše njega onako konzumiramo lično. Tako da sam se ja vodio to mišlju i mi svi zajedno, ukoliko to nešto stvarno, kako bih rekao, lično preferiraš i najviše voliš, ti to možeš sigurno i najbolje da proizvedeš, da prezentuješ i da istinski to ponudiš drugima. E sad, u svim drugim segmentima vidi se neverovatan napredak, to treba biti objektivan. Od onoga ima samo domaće, ova onda, do sad malo imate paletu proizvoda. A slažeš se isto tako da nam još fali puno toga da budemo prepoznati kao vinari? Da vidimo negde one etikete, pa nekad je bilo vino, daj mi crno i belo, a sad boga mi gledaju etiketu, pa boga mi probaju. Pa da. Čeka to naše rakije. Pa znate kako, Dejane, ja mislim da je to u najvećem mogućem smislu naša greška, nas proizvođača. Mi trebamo da se izborimo za bolji status, mi trebamo na sve načine da edukujemo ljude, da edukujemo tržište, ljude, prodavce, distributere, svi oni koji su u lancu, da taj proizvod iz naših destilerija dođe na sto i ponudi se ljudima koji vole da popiju kvalitetan destilat. Tako da, u tom smislu, vina jesu ispred nas, oni su duže u tome, definitivno. Imali su entuzijaste i ljudi koji su uspjeli, jel tako, sa svojim ličnim brendovima, podigli to i podigli i ostale porodične destilerije nekako. Pa, jeste, slažem se. Edukovali, jel tako, i ugostitelje, jer sada ugostitelji stavljaju naša vina u rafove, odnosno na barove, jel tako. A još nema rakija i dalje stoje apsolut votke neke, da ih ne zovem i... Pa nama to ne treba da bude neka prepreka. Opet ja se uvek se vraćam, uvek je u nama ključ. Znači, ukoliko se mi izborimo sa pravim pristupom da nas poštuju, poštovaće nas. Ukoliko mi idemo sa raznim ustupcima, prodajom u nekim plastičnim ambalažama i tako dalje, dajte nam na kilo, što bi rekli onako u slengu, i nas će tako da posmatraju ti isti kupci, odnosno posrednici, ugostitelji između nas i krajnje kupca. Tako da trebamo mi da imamo isti pristup kao što imamo vinari i mi od njih možemo svašta da naučimo. Znači, koliko sebe ceniš, toliko će ti i drugi ceniti. I u krajnjem slučaju... Ako ne znaš sebe da ceniš i svoj proizvod, je li tako, ili ga prodaješ u plastici ili proizvodiš ga u jupol kofama, kao što da... Tako da... Dobro, Maki, mislim da kvalitetom smo sigurno napredovali, dizajnom isto tako. Kad si spomenuo to Šljiva, misliš da je Šljiva taj neki standard klin i kad se kaže rakija, ti si malo pre to dobro objasnio, da li je u planu možda još neka voćna rakija što se tiče Saske? Pa, konkretno ja imam, to jest imamo nekih zamisli, ali za sad mislim da je pravi put da se mi držimo tog brenda koji smo, jer smo mi dosta mladi, dosta smo, ajde kažem, relativno kratko u ovome. Tek smo pre 2,5 godine izašli zapravo na tržište, ta korona nas je malo sasekla u samom startu. Tako da treba se držati tog svog brenda, držati se tog vizualnog identiteta i onda kada postaneš prepoznatljiv krajnjem kupcu, odnosno korisniku, onda ima vremena da se nadograđuje. Ja iskreno imam taj stav intimno da ne treba ni praviti preveliku ponudu. Znači, ukoliko se mi, i generalno naš koncept je takav, mi hoćemo da ponudimo tržištu jedan proizvod, iza njega stojimo, smatramo da je visokog kvaliteta i hoćemo na neki način da se etabliramo kao neki, kako bi, ja to volim da kažem, kraft proizvođač. Onako, po ugledu na te destilerije na zapadu, destilerije kao što su... Pa ja stalno spominjem, jel tako, te Škotsku i Irsku i spominjem taj neki njihov, kako da nazovem, tradicionalni, epski, baš ono što Skaska ima u nazivu pristup brendiranju.
Slažem se. Imamo mi šta da ponudimo, jel tako? Da možemo da pričamo. Vi ste izabrali, jel tako, neku pitomost, jel tako? Gde se nalazi, gde se nalaze Voćnici? Destilerija sama se nalazi u selu Bare. To je, ajde kažemo, gružanski kraj, negde na pola puta između Kragujevca i Gornjeg Milanovca. Sasvim spontano se desilo da tu bude na nagovor mog kuma Andreje i Zorana, našeg partnera. Mi smo onako u nekim razgovorima dugo o tome pričali, dogovarali se i konačno 2017. ušli u tu priču na tom starom gazdinstvu od Andrejnih roditelja, odnosno dede, formirali destileriju. Ja sam bio prisutan na samom početku kad se davno je to bilo. krčile neke stvari, sređivali neke prostorije i onda meni Marko kaže: "Deki, ovdje će da bude ovo, ovdje će da bude ovdje, ovdje će da bude ovo." Ja kažem: "Ja bre, ovo je Marko." Upravo tako, mislim, to je, krenuli smo od nule i to je i dalje, nije ni blizu kraja. Znači, to je, kako bih rekao, kao restauriranje nekog starog domaćinstva. I idemo korak po korak, jedan po jedan sređujemo, adaptiramo, pravimo podrum. Naravno, sve to sad ispunjava te uslove, osnovne sanitetske koji su neophodni svakom proizvođaču, ali naravno tu uvek ima mesta da se proširi, da se ulepša, ušminka još više i tako dalje. Tako da je ta... To je proces, jel tako, koji će da traje i koji onako... To ti najbolje znaš, to ne može preko noći. Ne može. I sama rakija traži bar 5 godina ili 3 do 4, 5 godina da bude... Pa biste tako i sačekali, jel tako, da bi pustili prvu seriju, jel tako? Kako je prva serija, 4 godine, jel tako? Prva serija je ta iz 2017. godine i ona je faktički sad pri kraju. I sad ulazimo u sledeću i to je neki, ajde kažemo, neki, kako bih rekao, optimum. Minimum 3 godine, a naravno što više to je bolje, mada već ona posle 5. godine ima sve karakteristike vrhunskog destilata. I sad to je naravno stvar izbora vas kao na koji način hoćete to da promovišete, da punite tržištu. I svako, ajde, treba da, ja se zalažem da svako ima neku svoju posebnost koju treba da istakne. Tako i mi želimo da bude to jedan proizvod, jedna etiketa, te i određenog perioda ležanja u hrastovim buradima, u tim i tim zapremima. I to je nešto što se treba držati slepo dok se ne izgradi čitav brend. I naravno onda ostati na pravom putu i... Da, i ono što si rekao, garantovati i stojati iza toga. To nije, ne znam, 36 proizvoda koje kakvih, svaka čast. Što je opet legitimno. Legitimno ko uspe i ko može. Jeste. Mi smo se vodili idejom konkretno da mi sa naše 10 prstiju, svaki od nas, dvojice, trojice i ljudi koji nam pomažu, koji su uključeni u celu priču, da možemo da iznesemo te količine i te zahteve. To je konkretno neki cilj od na godišnjem nivou prerade nekih 60-70 tona voća, što u nekom krajnjem cilju dostižemo nekih 10.000 flaša na godišnjem nivou. Što ja mislim da je više nego dovoljno. Što je, da, ja negde između 5 i 7.000, pa mi je cilj, posle 15 godina cilj mi je 10.000 litra, to je negde 14-15.000 boca. Što mislim da je za porodičnu priču, odnosno za jedan brend koji može biti kontrolisan po svim segmentima. To je ideja, da faktički mi budemo involvirani u ceo proces. Znači da ne ja kao neki veliki gazda angažujem Dejana, pa Dejan to radi za mene i onda mi ovako bukvalno, što bi ti rekao, ja stojim iza toga, Zoran stoji iza toga, Andreja stoji iza toga, svi mi koji smo uključeni u celu priču smo direktno involvirani, tako da je to nešto što ja mislim tek treba da se prepozna na našem tržištu i da ljudi shvate šta to znači. To je već na zapadu dugo postoji i u tim distilerijama koje su malo pre spominjali, Škotskoj, Irskoj, u Americi, ti Bourboni, Skočovi i tako dalje, da ne ulazimo u tekile, meskali, tako, svega tu ima. Posebno tekile, ali tako, mi pijemo isto pravi, porodične destilerije tekile se mnogo ljute kad vide ono zglobovaču za njihovu tekilu. Oni u stvari imaju savršeno piće koje ipak se pravi od nekog drugog voća, znači jeste agava u pitanju, ali znaju da cene i znaju da poštuju, ali taj neki trend je odvukao i njih, jel tako, u te neke komercijalne vode, što nećemo se ljutiti ako rakija bude, je li tako? Pa naravno, samo treba svako da nađe svoju neku meru i koliko njemu prija. Svoje meru i svoje mesto, je li tako? Porodična destilerija je tu, jednostavno ne može da se meri, čak ni naša industrija teško može da prati. To ima neki podatak, ja se ne znam koliko je to merodavno, ali da mi ono što možemo svi da proizvedemo u jednoj godini popije jedno predgrađe Moskve ili, ne znam, Londona.
Tako da, koliko god mi da proizvedemo, mi smo i dalje zanemarljivi na nekom svetskom... I zato u tom delu treba ipak koliko god da proizvodimo, koliko god miliona litara, mogu slobodno da kažem, jer se u milijardama litara i galona proizvodi viski i votka koja se stvarno prodaje, to su najprodavanija pića i tekila na svetu. Mi ne možemo ni promil da dosegnemo, a kamoli da im se približimo. Treba ipak ceniti to što imamo, pa neki je to milion litara. Tako je, treba najbitnije da se veruje u svoj proizvod, u svoj brend, u kvalitet. U suštini mi trebamo da se bavimo kvalitetom, to bi ajde bilo neki, tako ja to vidim. Marko, izabrali ste, što se tiče Šumadije, pitomost, rekoh malo pre, pored gostoprimljivosti, pored svega onog što Šumadija pruža. Tako je. Pa ta pitomost, ja vidim nekako i Marko, od kako ga znam, dragi prijatelji, onako prilično pitom i dobar, ali to ono podneblje življenja, gde si ti, gde živiš? Pa to je, mislim, to je jedna od stvari koju želimo da istaknemo. U toj nekoj prezentaciji, znaš i sam, mi nemamo previše prostora da prezentujemo i brendiramo svoje proizvode, zato što je u pitanju alkohol, naravno velike neke komercijalne proizvodnje i vina i destilata imaju tu mogućnost u smislu da se reklamiraju po televiziji ili ne znam na nekim manifestacijama, mi mali to ne možemo sebi da priuštimo, tako da je nama jedini vid komunikacije i obraćanja krajnjim potrošačima je taj internet, odnosno web sajt i društvene mreže. I kako je tvoje, sad počeo si, kako je tvoje mišljenje o tim društvenim mrežama? I tu se naravno slažemo, za jedan minut na nacionalnoj frekvenciji ili na nekoj televiziji potrebno, ili jedna sekunda potrebno je dati na nekim komercijalnim televizijama i po 1000 i 2000 evra, što naravno je neizvodljivo, a ujedno i zakonom nije dozvoljeno, tako do nekog vremenskog perioda. Da. Ja mislim da je nama više nego dovoljno to da se reklamiramo i da se prezentujemo preko interneta, ali ipak živimo u digitalnom vremenu. Svako danas, evo ti si malo prepitao, nisi mi rekao šta znači skaska. To je danas na jedan klik preko Google-a možeš da saznaš bilo šta što te interesuje. Pa tako i ako vidiš neki brand, nešto što nisi dosta čuo, prva reakcija u ovom današnjem vremenu, pogotovo mladog sveta, jeste ukucamo to na Google, proverimo i onda nam izađe sad, naravno sad je onda posle tehnička stvar kako dopreti što više do ljudi. Da, Marko, ali ja nekako, kažem skaska, lako mi je doći do toga, ali ja nekako bi volio da poznajem čoveka koji je... Zato smo tu. sad mi je potpuno jasno, Marko. Evo, Marko, pa znam šta je skaska. Nekako čini mi se da je u zadnje vreme, a to je na zapadu već zadnjih 10 godina, da se nekako ne samo ličnosti kroz komercijalnu priču vezuju za određeni brend, nego ljudi vole da vide ko je taj čovjek koji proizvodi tu rakiju. Naravno. Kad hoću da kupim skasku, pa eto, naravno, naši sponzori su, da kažem, i Rakija Market u Beogradu. Pretpostavljam da ima skaske u Rakija Market. Ako ne, bit će. Oni žele da upoznaju Marka, vlasnika, jednog od glavnih i odgovornih za taj brend, pa onda da ga kupe. Ili kad kupe, želeo bi da vide kako je dobro, da vidimo baš ko to radi. I mislim da i ovaj Rakija Pod, jel tako, kao deo internet mreže, jer ipak podcast, Marko, je audio format, mi ćemo ovo ići na SoundCloud, ići ćemo na Google Podcast, idemo na Podcast.rs, prvenstveno kao audio format koji je isto tako u svijetu dosta razvijen, kod nas, kao što sve kasnije, ili tako, doće za par godina, pa staviš slušalice sad do Novog Sada i oslušaš neki podcast. Jeste, tako. Pa u principu sve si u pravu i načelno se slažem sa tobom. Treba upoznati ono ko stoji iza brenda, ili sve nas koji stojimo iza brenda, ali to je opet, da kažem, u našem slučaju vrlo lako. Kada otvorite naš website, kada ukucate skaskabrendi.com ili samo Skaska Rakija, izaći vam naš website i vi na našoj web stranici možete po onim prozorima ili po onim segmentima na sajtu da vidite i kratke videomaterijale i kratke tekstove. Nešto što smo mi težili kad smo pravili čitavu strategiju jeste da bude kratko sažeto u vidu tog nekog video forme, jer ljudi su danas i dosta i lenji, neće da čitaju, neće da im pišeš neke... Pažnja im je dosta kratka. Jeste, oni su u stanju da... I ja kada razgovaram sa mojim programerom Ivanom, koji sve to vodi perfektno, on meni kaže, nemoj toliko da pričaš, stavi to u 15 sekundi ili 30 sekundi, jer ljudi jednostavno vide nešto, zaintrigira ih, odmah hoće da pređu na sledeću stvar. Tako da smo se mi trudili i kroz neku igru reči
na samom sajtu i kroz te neke ključne pojmove, kao što si pomenuo tu pitomost, tu čaroliju Šumadije, da istaknemo neke stvari koje mi smatramo da ljude treba da asocira i da im približi šta mi hoćemo da kažemo. Konkretno, ja sam se vodio i svi mi zajedno nekom idejom da je pre svega website naš treba da bude odlično optimizovan i pristupačan stranom korisniku. I da bude na vrlo, vrlo lako čitljiv na engleskom, da ima engleske prevode i da ti sami pojmovi budu vrlo shvatljivi i laki za... Jasno segmentirani, sa kratkim pasusima, da budu prijemčivi stranom, po znacima navoda, kupcu. I mi u samoj, ti si spomenuo taj pojam pitomost i Šumadiju. To je nešto što je predivno, nešto što je svako ko dođe sa strane i kad pogleda i u nekoj komunikaciji sa strancima, ljudi su oduševljeni šta mi imamo da ponudimo, kakve su naše predeli, kakva je Šumadija, kakve su Gledićke planine, kakva je Fruška gora, kakva je Istočna Srbija. Ljudi, kada to vide, prosto ne mogu da veruju da tako nešto postoji u Evropi. I ja u nekoj komunikaciji sa ljudima koji jedva da su čuli za Srbiju, oni kada vide te predele, videomaterijal, šta mi pričamo, ne zato što smo mi mnogo pametni i znamo to da radimo, nego jednostavno zato što možda to nije na najbolji način to predstavljeno. I mi smo se i trudili kroz te pojmove i kroz tu neku igru reči da zaintrigiramo tog konzumenta, po znacima navoda. I konkretno nama je taj naslovna sintagma na engleskom kaže Mel of the Obonomy, što je vrlo onako teško prevesti sa engleskog jezika. Pa smo mi to u našoj nekoj interpretaciji preveli kao čarolija pitome Šumadije. A to je opet na engleskom, engleski je specifičan jezik. To je umetnički prevod, je li tako? Tako, to je neki klasičan umetnički prevod, nije to bukvalno. Nije to klasičan, da. Melody konkretno znači mellow, mellow land znači pitoma zemlja, pitomi ljudi. A mi smo kroz tu mellow dodali melody, što znači i melodija, pa pitomost, čarolija. A dok s druge strane, bonomi je neka reč koja je onako franko-saksonska, ne znam ja tačno da ispadnem onako, da nešto ne kažem pogrešno. Dosta je teško definisati i u sebi se drži više pojmova, kao što je gostoljubivost, srdačnost, pristupačnost, sve nešto što u suštini karakteriše jednoga, ajde da kažemo, Šumadinca. Šumadinca i njegovu rakiju. I njegovu rakiju. I sama rakija je simbol svega toga. Da, je li tako kad stranac, imali ste prilike, je li tako, da budete vani i bili ste na nekim takmičenjima, je li tako? Tako. Kako to izgleda kad, mislim da oni i dalje nemaju predstavu? Pa stranci, nažalost, pojma nemaju šta je rakija. Prvi utisak stvarno je onako, nemaju pojma, ali to je pojma. Ono balkanska, ne znam šta. Oni su svi čuli zato po toj nekoj onakom nakaradnom imenu šljivovici, ili nije nakaradno, mislim, šljivovica, nego generalno čak ni to više asocijera za neke stvari koje su vezane za ovaj taj istočni lager, Poljsku, Češku, Slovačku, a manje za nas, što je tragično za nas i porazno. Ali mi trebamo to da promenimo. I trebamo na sve načine da se izborimo za neki status. Mi smo imali taj neki onako, ajde kažem, u celoj toj priči kada smo hteli da izađemo na tržište posle određenog perioda odležavanja rakije, imali smo ideju da, naravno, negde napraviš neki, ajde kažemo, medijski, marketinški neki proboj u smislu da ljudi čuju za tebe. Međutim, tad je krenula ta nesretna korona. Sve je bilo zatvoreno, ni sa kim nisi mogao da razgovaraš, naravno, još kad je novi proizvod, pusti me sad toga, ko će to ljudima da objasni. I onda sam, onako, tražući po internetu, shvatio da je jedini način da nešto uradiš, jeste da izađeš negde, da se predstaviš na nekom ocenjivanju, nekom takmičenju. I ja sam došao na tu ideju, odnosno svi mi zajedno, da se prijavimo na taj London Spirits Competition, koji se održava svake godine u Londonu i još nekim lokacijama u Americi. I tamo su pokupili fine nagrade, fina priznanja. Osvojili smo srebrnu medalju, onako, za jedan bod je trebala bude zlatna. I na kraju u toj godini proglašeni među 5 najboljih destilata u Londonu. Po ocenima tih someljera, bartendera, tih miksologa, svega onoga što je bitno za ovaj biznis kojim se mi bavimo.
pored nekog ararata, jermenskog konjaka, italijanske grape itd. Koji su svetski poznati, koji su inače svetski kao poznati, brendovi, da, ne kao faktički, pojedinačni da, brendovi, tako, nego kao nacionalni brendovi. Jeste, svi znaju, samo niko nije znao šta je ta skasna. Kako ta priča ide, šta je to u stvari kad su pa pitali ja rakija, sam, kojoj kategoriji? Ja sam na kraju morao da, pošto naravno sad sve u elektronskoj formi, ti to popunjavanje prijave itd. Ja sam naravno popunio te neke stvari, međutim meni je stigao kontra taj upit kao nije vam jasna ova kategorija, ko ste vi. I onda sam ja pokušao njima da objasnim da je to rakija od šljive, da je to, kako oni kažu, na zapadu, u engleskom govornom području, brandy. Međutim, oni su maltene morali da naprave posebnu tu subkategoriju da nas uvrste u ostale brandije, jer njima je brandy nešto drugo. Oni ne znaju za šljivu. Maltene, šljiva im je, dobro, možda tu ima malo te engleske nadmenosti njihovog tog nekog stava, ali onako, čini mi se da oni iskreno nisu znali o čemu se tu radi. Što je opet, kažem, poražavajuće za nas, za naš nacionalni brend. Naravno da je neki tamo Engles probao bio je u poseti, daleko toga da niko ne zna. Ali u tom nekom sferu, u toj nekoj sferi gde mi hoćemo da se pojavimo, da izađemo na tržište, da se izmerimo sa nekom votkom, tekilom, viskijem, konjakom. Mi moramo imati svoju kategoriju. Mi moramo imati svoju, da znaju ovo je konjak, ovo je tekila, ovo je votka, ovo je rakija. Ovo je rakija. Ili, što je još bolje, srpska rakija. Znači, na neki način, kao što je francuski konjak, i ne može nigde da bude više konjak sem francuski, tako isto može da bude srpska rakija. Srpska naravno, rakija, to je mnogo teško i treba puno vremena, ali to treba svima nama da bude cilj. To treba da bude cilj. Mislim da je Branko Drljače pričao o tome, on je član komisija za ocenjivanje na tim svjetskim ocenjivanjima i u Londonu, i ja mislim da i u Minhenu. I pričao je da je vrlo teško da se, pokušao je da se izbori za tu kategoriju, baš tako da rakija od voće ili da se kao šljivovica ili srpska šljivovica. Međutim, mi smo, je li tako, ti koji treba mi smo to... Mi smo ti koji to treba, dobro, ne može na, jedan... Nas 10 treba da se prijavi, on kaže, ajde deki da se, moći 10 ljudi iz Srbije da se prijavite, pa onda će oni sami od sebe videti šta da radimo s ovim, ajde da napravimo neku kategoriju. Slažem se, mislim, definitivno moramo mi nešto da uradimo. Da li je to ministarstvo, da li je to Privredna komora, da li je to naš savez. Svi zajednički moramo da uradimo sve. I baš na tu temu, ovo poslednje što se desilo sa UNESCO-om i uvrštavanjem u nematerijalno kulturno nasleđe naše šljivovice, je nešto sjajno. Mislim, to je više, to je veći pomak nego sve ovo do sada što smo mi radili i promovisali i pričali i razgovarali i nudili ljudima. Više je taj jedan korak uradio nego sve ovo do sada prethodno. Da, mislim onda kakav bi bio efekat kada bi čitava, ajde kažemo, država, struka, kompetentni ljudi, fakulteti, instituti stali iza nas i to promovisali. Ja mislim da to, da retko koja stvar u Srbiji, bez podcenjivanja drugih, može da napravi takvu prednost i takvu neku posebnost i komparativnu razliku u odnosu na druge kao što može rakija. Mislim, ja stvarno ne znam, vina su fenomenalna. Znači. Fenomenalna. Sjajna su vina, ja obožavam vina da pijem, ja pijem samo naša vina. Isto, slični su. I pijem samo našu rakiju, ne pijem strana pića. Ali opet, s druge strane, vino imate svuda. Naravno, imate svuda i druge žestine kao što imaju rakiju, ali rakija je baš posebna. I nekako, baš na tome... Rakija, je li tako? I to nije samo stvar pića, to je stvar nekog nasleđa, neke istorije naše, neke mistike, malo pre smo pričali, mitologije. Ja ovaj kažem, rakija nije samo to piće što je u čaši, je li tako? Rakija je ovo što pričamo, rakija je u stvari naš život. Rakija je protkana kroz sve sfere našeg društva, još od od rađanja pa do umiranja, je li tako? Jest. Negde rakija je tako tu. Kažu vino svojim, nije. Da. Ali vino jeste super, okej. Okay. I čini mi se da mi nismo negdje vinska, iako jesmo, možda pre dva veka, iako bili i vinska zemlja. Mi smo definitivno imamo potencijal da budemo ozbiljna i vinska zemlja i to će sigurno se desiti. Ali vidim to će biti u ograničenim sigurno tim evropskim standardima gdje ćemo moći toliko i toliko toga i naravno. Toga. Možemo svoje autohtone sorte u nedogled, ali vino neće nam biti tako... Ne dozvoljeno da se razmaštemo. Što se kaže, što bi rekli Kinezi, neka cveta hiljadu cvetova. Tako da ja maksimalno mislim da treba da podržimo i kolege Mare i mi da budemo... Ali zašto ne i rakijski putevi, tako je, pored vinskih putova? Tako je, naš prijatelj i kolega Goran, koji je predsjednik udruženja Šumadijske rakije,
onda uvek u razgovoru često provučem, mi trebamo da učimo od tih vinara i da budemo uz njih, da oni će nas pogurati da se probijemo i da zaslužimo tu pažnju koju svi mislimo da treba da imamo. Tako da nismo mi jedni protiv drugih, daleko od toga. Tako je, i dragi prijatelji, Rakija Podu će gostovati i vinari. Ja sam napomenuo da će Aleksandar Novaković, predsjednik udruženja Šumadijska rakija, biti jedan od gostiju Rakija Poda. Tako da ćemo i pored toga ne samo pričati sa vinarima, već ćemo i učiti od njih. Da, od njih možemo mnogo da se nauči. Meni je interesantno da se vratimo malo za UNESCO, to je stvarno neverovatna stvar. Da li misliš da je to možda neka slučajnost? I koliko smo mi zaslužni? Pa i da li jesmo zaslužni? Ja iskreno mislim da ja i ti i svi mi ovde koji se tim obavljamo, skoro da nismo uopšte zaslužni. To je meni malo interesantno. Malo kako nisam zaslužan? Pa ja jesam, pričam o rakiji, ja ovo. Pa ja, jeste. Ali da li sam ja poslao to pismo? Pa, koliko sam ja razumeo, sad nemojte me držati za reč, možda nemam baš sve informacije, ali to je u stvari, to je u saradnji muzeja, da li etnografskog iz Beograda, sad stvarno ne mogu setiti koji je muzej u pitanju, i ljudi koji baš rade na nekim stvarima koje su vezane za neko naše nasleđe, neke stare zanate i tako dalje, koje su prisutni u našem narodu, zajedno sa, čini mi se, Čačanskim institutom za šljivu, za voće i pre svega za šljivu, zajednički podneli tu, naravno, uz saglasnost i podršku ministarstva. Sve ono potrebno administrativno što je bilo u Ministarstva kulture i tako dalje. I to je stvarno sjajna stvar. Mislim, to, opet kažem, to je više će to da učini za nas nego sve ovo što mi radimo zadnjih. Što ti radiš i mi, ja malo kraće i mi. Svi zajedno. Svi zajedno. I na to samo treba sada, mislim, otvorila nam se, ja mislim, sjajna šansa i to mi trebamo da kapitalizujemo. Ne treba, nego moramo. Ukoliko želimo da budemo prepoznatljivi. Kako, Marko, kako ti gledaš na to? Kako da to kapitalizujemo? Da li izlaskom na strano tržište? Obavezno. Pre svega uz podršku države, uz podršku ministarstva, naravno im puno pomažu kroz svakakve razne subvencije. Jeste, to je fenomenalno za nas. Čak je zakon dosta liberalan. Jeste, liberalan, znaš i sam. I da pozovemo sve ljude koji su tu negde u tom nekom blizu registracije, da stvarno nemaju nikakvih posebnih problema da se registruju. Jednom je Jovan Urošević bio gost kod mene na webinaru i bilo je smešno. Jovan, je li treba registrovani proizvođač da ima kaznu? Kaže, ne. Tako, da znate. Ne. Da. Da, dobro, ne treba toliko baš ići u krajnost, ali... Ali to je krajnost zakona, da, koji da. Je toliko liberalan da ti možeš da budeš... Yes. Mi ne pričamo o tome, mi pričamo da. O proizvodnji rakije, yes. Kazan, malom kazanu, alambiku, yes. Velikim kazanima, kolonskim kazanima i tako da. I bit će tu, naravno, i puno gosti koji će bolje o tome pričati. Ali je stvarno zakon prilično liberalan, nema potrebe da ima tako tehnolog, iako bi trebao da bude tehnolog, posebno za početnike, jel tako, da malo pričaju o tome. Interesantno je možda kad pričamo i kad se vratimo na te početke i na bare, jel tako, ja sam bio kod tebe i sa sadnicama autohtoni, malo sam... Tako je, da, mi smo se tako... I kako su ti to... Komšije, seljaci, kako ste dočekali? Pa znate kako, uvek je ono što se kaže u selu, niko nije se u svom selu proslavio. Proslavio. Da, šalim se malo. Tako to ide kod nas, ne možeš da budeš popu svom selu nikada. Jeste, uvek je uvek je bilo zašto tu, nije dobro danas, treba ovako, treba onako, to nikad nije uspevao, gde tu sadiš i tako dalje. Da, moram da kažem, dragi prijatelji, moram da kažem, Marko je tako sa ovim osmehom kao što sada priča, tako je razgovarao i sa svojim komšijama. Meni to bilo tako interesantno i lepo i ja objašnjavam, kaže, djeki, ništa, ne brini, to su moji prijatelji, sad ćemo mi to zajedno sve da rešimo. I tako je sve, tako, blagošću i pitomošću to. Ja se sad malo šalim, malo ako možda na malo više dajem sebi slobodu, ali ja bez tih ljudi dole, odnosno svi mi u ovoj našoj priči oko naše rakije skaske, ne bi bili tu gde jesmo da nije tih ljudi pored nas koji nam pomažu, rade kod nas, uvek se nađu u nevolji i tako dalje. Pre svega moj drug Aca Urošević, onda koji je jedan ozbiljan domaćin u tom selu. Ali uvek je tu kad treba nešto da se uradi u voćnjaku, kad treba da se preore, izdrlja i tako dalje. Zatim Goran koji nam održava voćnjake, onda zaboravit ću nekog. Da, to su sve ljudi. To su sve ljudi bez koji ti ne možeš, mislim. Da, koji su srđom. Malo su tvrdi, malo su nekada teški, kao i svi mi u ostalom. Kao i svi mi, da. Ali s druge strane su ovo što smo rekli na početku, pitomi.
I takvi su i ljudi. I radni, što je vrlo bitno, vrlo radni. I ti u suštini, ljudi malo podcenjuju, kažu, selo nam propada, svi se... Pa ti što su osnovno selo, ti su najuporniji, najvredniji i najkvalitetniji. I njih treba podržati, a ne očekivati sada neko maso, mislim, podržati kroz, kao što, kroz onu priču pilot projekata na zapadu. Tako je, to možda dobar izraz, ali ako je neko, ako se... Ako je neko opstao tamo i dalje privređuje... Tamo, ako se daju subvencije tako za autohtona goveče, autohtonu stoku ili autohtone sorte, zašto ne dati subvenciju autohtonom čovjeku koji je ostao tamo, a stvarno nema. Evo ja ti, Marko, kažem, u Gledeću, na Gledećkim planinama nema otkupne stanice za voće. Znači, nama mora neko da dođe kombijem, kamionom, da... I sad, drugo, putevi, treće, druga infrastruktura. Mislim, pa ja mislim da sve se to da prevazići. Ja mislim da je ovo što smo sad spomenuli, najbitnije ulagati u te ljude. U sve nas koji nešto pokušavamo da uradimo, trudimo se, ulažemo i vreme, i novac, i energiju, i nešto hoćemo da privređujemo, da napravimo neku dodatnu vrednost. Da li je to rakija, da li je to kajmak, da li je to sir, da li je to mleko, da li je to meso, šta god da je. To treba ceniti i to prave neki ljudi. Znači sad, džabe mehanizacija, džabe najsavremeniji sistemi, kazani, da ne ulazim sad u detalje, ukoliko nema ko to da radi. A mislim da mi dolazimo u veliki problem da nema ko to da radi. I to će biti problem i nama proizvođačima, i voćarima, i stočarima, svi ćemo biti u problemu. Svi mi na neki način smo oslonjeni jedni na drugi. Ja ne mogu ništa bez tog Aca. I ne mogu ništa bez tog Gorana. Ne mogu ja i da prskam voće, i da orezujem, i da potkupljam šljive, i da ih stavljam u kacu. Jel misliš da će negde morati, ako se to ne desi, ta neka promena što se tiče našeg mentaliteta, mislim, vrlo teško da ljudi počnu da se vraćaju, a volo bi, i ima nekih indicija da se polako vraćaju na selo, da li je onda neophodno doći do te neke radne snage kroz migraciona kretanja i tako da, kao što je Zapad uradio? Nama će, mislim, nateraće nas okolnosti. Nećemo mi moći da biramo. Da biramo, jeste. Mislim, posla sigurno ima. Ja mislim da je, mislim, ne treba biti sad pesimističan i govoriti da ništa ne valja i da ne može niko i da nikad nije bilo gore, daleko od toga. Ali, s druge strane, definitivno ima problem sa nedostatkom u ljudstvu, u kadrovima. Ali, to je, mislim, i tim ljudima treba na selu ponuditi nešto. Znači, ne samo u smislu, evo, napravit ćemo vam otkupnu stanicu, nego njima treba možda napraviti neki kulturni centar. Možda im treba napraviti da imaju dobro, da nemaju neku tamo, ne znam ja kakvu kafanu, birtiju bez uvrede. Nego nešto onako, i on voli da izađe, i voli da se proveseli, voli da se počne. Da, nekadašnji domovi kulture. Dom kulture, šta god već. Znači, puno stvari koje utiču da se neko opredeli, da ostane. Da se istocilizuje i da ostane tu, pa zdravstvena ustanova, ja slobodno mogu da kažem, nema zdravstvena ustanova, nema prodavnice, da se kupi kocka šećera. Jeste, sve je to bitno. I zato što tu, ne znam, živi, ne znam, toliko i toliko. Nisu samo, htio sam kažem, nije samo daj napravi, asfaltiraj put i ljudi će se vrati. Ljudi više interesuje. Ali mislim da, bitno je, ali bez tog puta stvarno neće se vratiti. Naravno. Napravi put, pa onda rizikuj. Ali napravi put, pa rizikuj, pa ćemo da vidimo da li će. Ljudi stvarno, naročito posle korone, su vidjeli značaj i vrednost sela. Ne samo sela, nego i autohtoni sorti. Vratit ću se ponovo na svet. Svuda u svetu nam je i dalje autohtono toliko aktuelno da su čak stranci nama pokrenuli priču oko crvene ranke. Eto, i Skaska je ovako tako odlučila da ima neke svoje serije od crvene ranke. Kako napreduje onaj voćnjak, Marko? Pa, borimo se, što bi se rekao. Jedna drugu stiže, jeste. Pa to je, znači, samo dugotrajan proces i mislim, to je onako baš sizifovski posao, zato što, znači, samo dosta toga je iščezlo, pokrčeni su ti stari voćnici, konkretno u selu tamo gde smo mi, maltene svaka kuća imala je zasad ranke, neka imala čak i mađarku, to je požegaču, sada maltene nema 5 stabala. Jer ljudi su vidjeli da to njima se ne isplati, šta će im, to im je samo neko maltretiranje, sastavljaju kraj sa krajem, bave se nekim drugim
prioritetnim stvarima, da li su to krave, ovce, šta da, već. Ili su prešli na neke tehnički isplativije sorte, je li tako? Jeste, tako da je to dosta teško i treba vremena za sve to. S druge strane, ja sam na neki način zagovornik da treba svakako vratiti autohtone sorte, kao što ti radiš, i to je za svaku pohvalu. I mi smo deo toga, što bi se reklo. A s druge strane, sve ove druge sorte koje su aktualne kod nas, konkretno kada pričamo o šljivu, čačanske, lepotice, rodne, Stanley, ne znam ja šta, da nisam nešto propustio, sve su to šljive koje su izuzetno kvalitetne i koje su već adaptirane na naše tlo i na našu zemlju. Tako da one same po sebi daju opet, kažem, vrhunski destilat. I naravno, kad se još to implementira i doda ova autohtona komponenta, to će tek da da nešto dodatno. Kako tomu dođe kao autohtona sorta, kao melorator neki, da malo ono poboljšate... Pa, otprilike, da. Ako već nema za celu seriju, ja kažem... Tako je. Vrlo je teško, znaš sam, je teško, da ti napraviš, ima, da ti imaš neku komercijalnu proizvodnju koja je isplativa, koja će da daja, da vrati neka ulaganja i da čovjek može od toga pristojno da živi, a da očekuješ svake godine da će ta ranka naša da takav rod da ti možeš da projektuješ neku... Da, mora da prođe ipak godine, pa jest, da krene taj rod, da krene nekim jest konstantnim stazama, a jest ona je dugovečna, ona jest živi 60, 70 godina, 80 i daje ne toliko tehnički isplativ rod, ali sve to što ima i što se izdvoji od ranke je neki level up, ono, ako sam ja imao par nekih snimaka i pričao o tome. U svakom slučaju, kao neki deo procenat u rakiju ide, je obavezno. Naka naša ideja jeste da pravimo, za sad je to, mi imamo, kao što sam rekao, tu jednu etiketu koja je bazirana na Stanleyu i ona će biti, kao što smo rekli, 3 do 5 godina u zavisnosti od tržišta i od svega. A neki naš plan jeste da bukvalno svakog godina izdvojimo po jedno bure od 225 litera ili dva, zavisnosti od toga koliko možete da prikupite, jel? I da pravimo te male serije, kao što si ti meni malo pre rekao u razgovoru, nešto što bi se reklo ekstra, nešto onako specijalno i ovo što će da, možda i... Da, ne mora i to da bude single barrel, ali u svakom slučaju da to bude jedno, to je stvar, može i tako. To je da li je to marketički kroz single barrel ili je to... samo 100% ranka, sa toliko i toliko boca. Potpuno, to je sloboda. I sa cenom koja... Da, pričali smo o tome. I dalje kad pričamo o ranki, pa ja razgovaram juče baš pre neki dan, u stvari sa Markom iz Gruže, iz Gornje Gruže, sad i taj deo, možda ti si ipak bliži njemu, Ljuljaci i Beluća. Nismo tačno tu. E, to je to. I on sad kaže, pa bilo ove godine 55 dinara, ja sam imao nekih 3 tone, to su me zvali na stotine ljudi. I rekao, pa zar 55 ti nije malo? Pa nama je kao okej, pa ne treba da bude 155. Pa naravno. Ako ima malo, ponuda i potražnja je u stvari surova. Ako ima ranke malo, nek bude 155. Pa nek bude ta rakija 5000, 10000, 15000, zavisno naravno od drugih komponenti. I u svetu je, Marko, ti znaš, jel tako, i bio si i prošao si, i ne samo kroz svoje zanimanje, ne zanimanje, nego kroz sport, prošao si dosta zemalja. Sve ti brendovi su nekako 80% brend, 20%... Tako je. Naravno, na kraju je, u principu, sve se na kraju svodi to šta je to unutra, šta su vam mi to zapakovali. Tako da, opet, ja isto volim negde u nekim razgovorima da istaknem, ako je nešto od vrhunskog voća, to je samo preduslov da se napravi krajnji proizvod. Samo preduslov? Samo preduslov. Tako da je mnogo bitno i kako se pravi, i kakav je proces. Tu sam hteo, izvini Marko, tu sam hteo, ajde malo da nam kažeš, iako znamo svi te postulate i standarde, voće koje ne bi stavio u usta, nemoj da staviš ni u rakiju. Tako. Apotekarski čisti sudovi. Ako sve te standarde, tih 10 standarda računamo da mi radimo, da, šta je to što Skasku izdvaja? I ja ću slobodno reći, ne samo na srebrna medalja u Londonu, već sve moguće zlatne medalje kod nas, velike zlatne medalje i već kako se kod nas zovu, pričat ćemo malo i o tom ocenjivanju, sigurno ne slučajno. I moram da kažem, mnogo ljudi i mnogo skepse dok ne probaju Skasku, a onda kažu, pa vidi ovaj Stanley, pa kako ona da zlata... Možeš li nam sad, pored tog procesa koji je standardan, koji, ja kažem,
ispod koga ne idemo. Gdje je tu skaska? Kako nju opisuješ? Pa... Je li ima nešto posebno ili je to to? Pa, naravno da ja smatram da ima nešto posebno. da, to je stvar, to je stvar dojma. ali u principu, znaš i sam, u tome si već dugo godina, to je sve stvar neke posvećenosti s kojom to radiš. Znači, svi mi znamo osnovne postulate. A to nije fraza, Marko. Evo sad ja očekujemo tebe i drugi očekuju sad ne znam kakve tajne i kakva čudesa, ali... Pa, ljudi principu, treba da veruju u sebe, treba da veruju u ono što rade i onda će da iznesu treba taj proizvod. Treba se držati onoga što si se opredelio i kako si se opredelio nešto da radiš i ne odustajati, mislim, i biti naravno strpljiv. Ne može ništa preko noći, ne može ništa tako, ne može rakija posle godinu dana u buretu da bude vrhunska, znaš i sam. Tako da... Ne može da bude ako bure nije dobro obinjeno, ako bure nije dobro pripremljeno. Naravno, to ima stotinu jedan razlog koji može da utiče da... Rakija skrene u... Od loše šljive, od loše destilata će sigurno dobiti lošu rakiju. Ali od vrhunske možda dobiješ i vrhunsku, možda dobiješ i lošu. Znači, tako da, posvećenost u svim segmentima proizvodnje. Svaki detalj, svaki segment, svaki i timing i vođenje računa o najsitnijim detaljima na kraju opredeljuju da li će to da se svidi i da li će to da prihvati tržište, odnosno krajnji neki konzument. Tako da ne bi ja ništa mogao da kažem sad nešto revolucionarno ili nešto sa što niko ne zna. Ali stvarno mi se držimo toga da rakija mora biti minimum 3 godine u hrastovom buretu. Nakon toga mi procenjujemo da li ćemo da u četvrtoj, posle 4,5-5 godina, to sad neke finanse, jer kao i što verovatno ti radiš u svojoj maloj proizvodnji, nije svaki destilat isti, nije svako bure isto, nije svaka godina isto. Ako mi pretendujemo da budemo neka kraft, odnosno zanatska proizvodnja, to je baš ono što čini tu posebnost tih malih destilerija, tih kraft zanatskih, to si između ostalog. Da, ja volim da kažem da i u tom podrumu, ako ima malo vlage, ako ima neke malo plesni, ako ima malo negdje, to nas čini drugačijim u odnosu na industriju. Jeste. Nije ista rakija koja je proizvedena u seriji od 50.000 boca i ona koja je napravljena u 3.000 boca. I ona koja je u vlažnom, malo važnijem podrumu, možda neko bi rekao memljivom ili ne znam kakvom, mnogo više gubitaka, ali drugačija. Ali drugačiji odnos, konjak, cijela industrija konjaka počeva na tom jednom podneblju konjak, da pogrešim, gdje su ti mali destileri gaje te plesni da im bude krovovi i podrumi. Pa između ostalog, to je nešto što piše u svim knjigama koji su napisali naši stručnjaci na temu tehnologije proizvodnje jakih alkoholnih pića. Tako da... Mi se držimo toga, procenjujemo, pratimo kako se razvija destilat, Zoran i ja, bavimo se tim sitnim detaljima i procenjujemo. Sad kažem, ovo je spremno, ovo nije. Mislim, opet ja kažem, to je opet na malom uzorku, još smo mi na nekom samom početku, ali jednostavno ne smete da odstupate sa to koloseka koji ste se opredelili. Sad, ako nam krene dobro narednih 6 mjeseci, sad ćemo da sve prodamo odjednom, zato što je neko rekao, treba nam 5.000 boca. Mi jednostavno nemamo to. To se dešavalo rakije. Pa naravno, da. Koliko imaš ovdje? Pa tu je negdje do 5.000 litra. Pa to puta toliko, aha, možemo to. Čekaj, ne radi se o tome. Mi smo proizvili ovo da prodamo. Naravno da prodamo, ali naravno da napravimo brand. Mi određujemo kada. Mi određujemo i mi ćemo napraviti taj ugovor. Pa ako se vi slažete, super. Ako ne, pokušat ćemo nađemo zajednički neki interes u svemu tome i da krenemo. Jeste, to je vrlo, mislim... Jel imaju budućnost porodične destilerije? Jel imaju budućnost male kraft? Ne volim da se zovem malim. Znači, to može porodične... Ograničene serije, ajde da kažemo ograničene serije. Znači, da li imaju i da li kod nas ta globalizacija guta... Mislim da je problem malo sa vinarima, a to će nam vinari objasniti, da i oni se ukrupnjavaju, da i njima tamo, ne znam... Pa znate kako, ako vi hoćete da izađete na kinesko tržište, sigurno da nemate perspektivu. Ali, s druge strane, ja baš mislim da je na zapadu, u tim, ono što ja mogu da ispratim putem društvenih mreža, članaka u tim specijalizovanim magazinima, koje su stvarno danas, možete svašta da naučite i da čujete, prateći tu scenu i te neke trendove,
sve više i više ljudi baš to traže. Znači, baš oni traže nekog dekija koji živi u nekom zaseoku rakije. Koji pravi zasuko rukave, stavio u kominu ruku. I baš je ta ideja napravio tu rakiju i baš je ta ideja vama stavio tu flašu na sto i dao vam, ponudio nešto najbolje. Ali, Marko, problem je kod nas što... E sad, druga je stvar što smo mi možda u nekom trenutku kažemo, ovo mi je malo, ja hoću više. Ili ja bi da, ne bih ja baš da ja zasučem rukave, nego ajde neko drugi, ja da naplatim. To je sad onako neka... To je... Negde ti trendovi... Trendovi, mislim, to je intencija u svetu, kod nas kasne i mi pokušavamo da stignemo... Pa mi smo u svemu zakasnili, mislim. Oni pokušavamo nešto, Marko, da stignemo što su oni već dostigli vrhunac i prešli na drugu sferu. Mi hoćemo da dostignemo globalizaciju, dostignemo neke količine, gde kod njih sada, pa pričamo o vinima, to je nekako bliže, pa hoće narandžasto vino, Holanđani lude za narandžasti vine, pa ne znam ove boje, pa ne znam autohtone sorte, a mi još i dalje razmišljamo o tome kako da napravimo za kinesko tržište. Spomenuli smo slučajno to. Pa znate kako, ja mislim da... Ne možemo za... predgrađe Moskve, ali tako da napojimo. Pa mislim da za svakog ima mesta, i za iz ove velike i za nas malo. Da, ja uvijek kažem, oni, to kao i oni, znači lete na različitim ono, nivoima. Pa tako jedan je. Leti ovdje, drugi ovdje, za svih jednostavno i drugo. Cijelo je nebo. Jeste. Druga je to poslovna i neka politika i drugačiji način kako praviš, kako projektuješ svoje prihode, zaradu. Naravno, ovo što je malo u ograničenim serijama, pa po nekoj logici stvari mora da ima veću cenu. Tako je. Tako jer mi nešto, to bi se rekao, ti daješ cijelog sebe u to. I kako bih rekao, ovu rakiju o kojoj mi pričamo, mi pravimo. Pravim ja, pravi Zoran, pravi Andreja, pravi Bogdan, pravi Aca, imenom pravi Goran, i prezimenom. Pravi i moja supruga je uključena. Znači, svi smo mi na neki način u tome i da. Mi da li pakujemo, da li lepimo nalepnicu, da li... Da, kod nas da li... se to zna. Moja supruga etiketira, vodi papirologiju i sommelier glavni. Znači, kad su, malo pre si dobro spomenuo, vinari su to se izborili za loše godine, pa nema sunca, pa vino drugačije, pa da. Ovo, ono. A kod nas još to, pa i kod nas je sunce bitno za našu šljivu, jel tako? Ne samo za količinu, već i za kvalitet. Ako nema jeste. Sunca, i kod nas je godina malo lošija. Jeste, ima malo šećera i tako dalje. A nas od nas očekuju da budemo uvek isti. Male serije, ograničene serije. Jeste. I ja to volim da kažem, ova supruga glavni sommelier, ona ne pije, njoj ti receptori ono nisu... proba. Da, ne, ti receptori nisu kao kod nas, onako previše rakija popijenih, pa onako negdje sagoreli, negdje su izgubili. I ona tačno i jasno zna da proceni da li je ta rakija da li je to rakija iz rakije. Jer tu složit ćeš se, negde taj lični pečat s kaske treba da postoji i u narednom periodu. Naravno. Ako smo sad prepoznali s kasku, ne smemo, sedemo negde da pijemo... Ne sme da se desi propust da neko kaže, to nije ovo što si ti nama prošle godine dao. To je onako... Ili ti si nama rekao da je ovo ovako, a evo, ispostavilo se da je sad ovo nije baš... Samo zato što se otvorilo tržište Australije, yes. gde ti trebaš da pošalješ 10.000 boca. Jeste, i ti si 10.000 boca negde napravio posla, a u stvari to nije skaska. Jeste, da. To tačno, mislim... Ne, treba biti obazrivo. Treba biti, mislim, sam si rekao, i kod nas utiče loša godina na neki finalni proizvod. E sad... Poput tebe i mi isto ne želimo ništa da dodajemo, da ubrzavamo proces, da pospešujemo proces. Ja nisam tehnolog i ne pretendujem to da budem, ali i mi takođe zastupamo neku tezu da šljiva u sebi ima dovoljno tih kvasaca prirodnih, oni kako kažu stručno divljih enzima i kvasaca, koji u spontanoj toj fermentaciji daju šljivi i tom destilatu sve potrebno da ona bude vrhunski proizvod na kraju. Sad, da li ćemo mi to da ubrzamo, dodamo, pospešimo, to je naša stvar, izbor svakog nekog proizvođača. Tako da, ako mi pravimo male serije, ograničene serije, pa ne može da bude isti proizvod 20., 21., 22. ili sad 23. Jer ono što nam je priroda dala, mi ćemo te godine da pretočemo u rakiju. Dakle. I sačekat ćemo taj period koji je neophodan da bi ona dostigla taj pun kvalitet. I ne može nama ista serija da bude, jer mi jednostavno nismo industrija. Da, nama nije serija 50.000 litara, već nam je serija... Nismo nivelisali kvalitet koji je ostari, nego hoćemo težimo tom nečemu što je prepoznatljivo, autentično, što si ti mene pitao šta je to što razlikuje skasku. Pa ja mislim da je to. Da. Taj neki, po znacima navoda, lični pečat, posvećenost... Podneblje, jeste. Ne može, pitomost. Mislim, tako je, ne može da bude, mislim... Ako pričamo o šljivi i o rakiji, pre svega o šljivi, sinonim za to je Šumadija, da se ne lažemo.
Tako da ne možemo ni mi da... moramo da stojimo iza onoga što pričamo. Što pričamo. Ako tako pričamo da je Šumadija, ako je to podneblje najbolje za šljivu, onda pravimo tu šljivovicu. Ne kažem ja da neko drugi ne može da pravi nešto, ne može da pravi od kajsije. Da, ne mogu ovi vojvođani da prave šljivu, ali će sigurno... Ali znaš i sam gde je najbolja kajsija? Najbolja kajsija u okolini Čačka ili na Fruškoj gori. Milkovci i na Fruškoj gori, gde je najbolja dunja, zna se tamnik, pa su sada... Jeste, leskovačke sorti i tako da je. Zna se neki... I u Vojvodini je sad ekspanzija zadnjih deseta godina stvarno i u proizvodnji dunje, odnosno u dunjacima. Da, dunja ima puno, da, da. I to su odlični dunjaci, znači pokazalo se. Pa čak mene pitaju kako će Ranka da uspeva u Vojvodini, pa jako... Ne znam zašto ne bi uspevala u ovim siromašnim zemljištima kod nas, uspeva odlično, a kod vas, ali će imati neki drugačiji... Pa naravno, svako podelje daje određenu, kako bih rekao, pečat, određeni nit. Kad dođemo do tog nivoa da moja Ranka, tvoja i onog tamo okolini Kikinde ili okolini Subotice, pa da tu poredimo, verovatno će biti negde da... nadmorska visina 300-400 metara sa blagom kosinom, okrenuto u severnoj ekspoziciji gde je sunce i vetrovi i tako dalje, da pričamo o tom teroaru. To je onda nivo, je li tako, u kojima mi težimo? To je na zapadu, u Francuskoj, njima je teroar sve, pogotovo u tom vinskom svetu. Oni samo pričaju o teroaru. Nama treba ipak malo kilometara. Nama treba nama dosta, to nije sporno, ali hoću da kažem... Ovako onih pozicioniramo bar šljivu, kao šljivu. Da, pa ja mislim da je ključ, neko moje skromno mišljenje, da je ključ da mi napravimo brend od same srpske rakije. A, ajde kažemo, nosila svega toga je... To je ovo što je UNESCO, je li tako, rekao, pa daj to da materializujemo. Da, to, ali nosilac toga je šljivovica. Nosilac toga je šljivovica. Moramo da se složimo. Ne zato što pričamo sad o skazki i što si ti, što smo nazvali sagovornici, ali objektivno, to je kandidovalo tu priču za UNESCO. Znači, to neko kulturno nasleđe je šljivovice. Jeste, ta tradicija, tradicionalno pečenje rakije, ti postupci tradicionalni i tako dalje. I ne treba se toga stideti, mislim... Daleko toga, to treba isticati na svakom koru. Mnogo toga ima, gde je malo prije spomenuo ti divlji kvasci, ti enzimi i tako dalje, koji se selekcionišu, pa se kasnije koriste za... Ali to se koriste za industriju i... U principu sve je to isto, neki način, samo... Pogledat ćeš webinar sa Darijom, gde on... Mislim, da su to generičke rakije, u smislu, ako smo stavili taj kvastac selekcionisani, a složit ćemo se da su ti kvasci na tržištu više vinski kvasci i tako dalje. Ipak na šljivi nije potrebno, šljiva sasvim dovoljno zna dobro da da. Ja, izvinim što te prekinam, ja kada pričam o svemu tome, konkretno ovo sad što si ti se nadovezao, ja isključivo pričam kad je u pitanju šljiva. Ja sam svestan kad je dunja u pitanju, neke druge jeste. To su i drugi postupci, melje se, drugačije kuva se. Ja se stvarno ne ulazim u to, niti se razumem. Ja konkretno pričam za šljivu i na to sam se nadovezao. Tako da, sigurno da u nekim slučajima, u nekim godinama, kada vremenski uslovi budu takvi, pa ti kažeš nema dovoljno šećera. Da, to je vinarima čak bilo zakonski dozvoljeno vreme da stavljaju malo šećera. Sad više ne, kako sam čuo, sad više ni oni ne mogu da stavljaju. Sam šećer je generička priča od repe ili ne znam čega. To je sve fino, ali mi pravimo destilat od voćnog šećera. Tako se deklarišemo. Ajde da pređemo možda... Dajde da budemo korektni, da vidimo kakav je to naša rakijska scena. Ajde da budemo maksimalno otvoreni. Pored idealnih rakija i prelepih rakija, što smo rekli na početku. Ja mislim, evo, da te prekinem opet. Jer ja krenem u to pitanje. Ma nema, naravno. Znaš kako vam kažu ovi, kad me savjetuju kako da vodim emisiju. Da prelomiš. Ajde, vrlo kratka pitanja postavljaj. I onda ja krenem na kratko pitanje. To, pa je zato. Opa, i hvala ti što si me prekinuo. Moje neko mišljenje jeste da mi imamo fenomenalne rakije. Imamo fenomenalno i vina, ali držimo se rakije, o tome pričamo. Mi imamo odlične šljivovice, odlične dunjevače, odlične kajsijevače, to je stvarno, imamo dosta proizvođača i naravno taj silni skok i ekspanzija nas, destilerija i proizvođača, će vremenom roditi i vrhunski kvalitet. Znači, ukoliko imamo 5 destilerija, pa ne mogu svi 5 da budu vrhunski. Da, bilo ih je 250, 600, sad ih je 900, sad ih je možda preko 1000, treba da ih bude 3000.
Pa da, ili će vreme pokazati ko je pravi, ko je istrajao na tom putu, ko je otišao u neku komercijalnu, industrijsku priču, ko je ostao u nekim ograničenim serijima. Ko je samo registrao zbog nekako... Jeste, ali to da ne ulazim. Da ne ulazim. Tako da ja mislim da ima, da mi kao proizvođači i uopšte koji zastupamo ovu priču ove rakijske scene, mislim da svi zajedno radimo super posao i da to stvarno ide u dobrom smeru. Drugi problem jeste to sivo tržište. To je najveća prepreka i to naravno ne možemo mi da rešimo. Mi kako možemo da rešimo? Tako što smo pričali malo pre. Uvek dajemo deklarisanu robu sa akciznom markicom, u staklenoj ambalaži i mi time štitimo i sebe, štitimo naš brend i štitimo generalno našu rakiju i naš, ajde kažemo, neku širu sliku. Naravno, država treba da suzbije to sivo tržište, ali tu ima dosta i do nas. Da li ćemo da izađemo, da li ćemo da prodajemo nešto ispod stola, da li ćemo da bez akcizne markice. Sve to treba, puno stvari treba poći od sebe. Tako i ovo. S druge strane, ja sam čuo od nekih naših kolega informaciju ili neki podatak, sad da li je to tačno, ja ne ulazim u to, da se svi mi proizvođači borimo za 20% tržišta. Da se, ne znam, u Srbiji godišnje proizvede u raznim, pod raznim domaćinstvima, selu i tako dalje, ne znam, 30-40 miliona litara rakije, od čega je objektivno možda neki 10 miliona legalno. To smo mi koji radimo po zakonu, registrovani smo, ispunjavamo sve te norme koje nam zadaje država i nadležne institucije. Jeste. Tako da je, i to je jedan podatak koji je dosta porazan. To je neravnopravna borba. To je, mislim, znači sad imamo ovde, sad da to onako malo banalizujemo, imamo 10 rakija na stolu i od tih 10 rakija je 8 nelegalnih. I mi svi ostali trebamo za te dve rakije da se izborimo, da mi baš prodamo tu rakiju. To je stvarno onako... Poražavajuće. To je poražavajuće i ti kada bi to nekome rekao, nekom sa strane, nekom Englezu, Nemcu, Amerikancu, ja mislim da on bi mislio da mi ne znamo njemu da objasnimo, da ne znamo da mu... Nešto nije u redu, aj ponovio. On bi mislio da mi nismo preveli dobro, jer ne znam da li možete da zamislite nekog Francuza koji ode u neku destileriju i kaže aj mi naspi u plastično bore, ja ću ti platim u kešu. Mislim, okej, ako hoćeš da platiš u kešu, ideš u prodavnicu, dobiš fiskalni račun. Tako treba i mi da se ponašamo. Da, i toliko, nas to ne samo opterećuje, nego i pojedine, mogu da kažem slobodno, i pojedine možda tera da i oni počnu malo da... Pa naravno, nije to lako. Treba preživeti. Ja kažem, ja ovaj... Najbolje znaš kolika su ulaganja bila, koliko si sebe dao, koliko je to novca, vremena i na kraju tebe... I teško bi to bilo sve iz same proizvodnje. Iskreno da nisam imao neke... I sad me pitaju pa kako. Pa dobro, negde neki svoj novac sam upotrebio za početnu investiciju koji se polako krckao, trošio i sada naravno pravimo neke... Prihode pa se to vraća. Ali to tako sporo i tako... Ljudima nije jasno, kada, mislim, ja u nekim razgovorima privatnim, kada pitaju koliko je to, ono, svi to misle da je to lako. Sad imam nekog novca, sad ću da uđem, sad će to da ja prodajem rakiju. To su ogromna ulaganja. Lako je nekome koje se bavi, ne znam, ja sam novac koji sam zaradio i moja porodica i sve u to investiram. Znači, nisam ja uzao novac negde na ulici i onako ležerno to trošio i, mislim, a sami znaš koliko vremena treba da se to povrati, koliko treba samo rakija da odstoji, a da ne pričamo da ti izradiš brend. Koliko je tu troškova samo što stoji i što moraš negde da funkcionišeš kao firma, je li tako, da plaćaš državi... Samo da plaćaš neke poreze, neke doprinose. Samo da plaćaš državi minimum, je li tako, 27-8 hiljada. Plaćaš jednu taksu, drugu taksu. Mislim, samo to, ne pričamo o troškovima. A onda onih drugih 8 flaša, kako si ti ih nazvao, oni tako... lagodno, ali moram reći, znači to je stvarno poražavajuće, tako lagodno i na Google-u tom i na tom internetu, tako lagodno kažu ja sam ispekao ove godine 10.000 litara, ove godine 6.000 litara ovoga. Deki, opet je to do nas. Znači, ukoliko izađemo na neki sajam, bili smo na Open Bacalu, bilo je fenomenalno. Fenomenalno, organizovano, dobro. Organizacija, to je stvarno za svaku pohvalu. I tamo je bilo neko ocenjivanje, bili smo samo mi koji se time bavimo profesionalno, je li tako? Ali onda odete neki drugi sajam u Srbiji i tamo kažu ima
ima ocenjivanje profesionalno, za nas registrovane, i ima za ove amatere. E sad, samo vi to preslikajte, tu situaciju, otiđite u Pariz i pitajte Francuze da li oni organizuju takmičenje za ove konjake, armanjake, kalvadose i ovamo za ove što to rade u kućnoj radinosti. Mislim, to je toliko neozbiljno. Toliko je neozbiljno, ali toliko je... I nije ovo ništa sad da mi izmišljamo neku topu vodu i da se pravimo pametni, nego to je jednostavno realnost. I da nekoga možda etiketiramo... Da, nikoga uopšte ne prozivam, ali mi sami sebi kopamo ovaj rup. Kako možete da pričate o rakiji, o našoj šljivi, o vrhunskom piću, a s druge strane vi na neki način indirektno promovišete nelegalnu proizvodnju. Znači, nelegalna proizvodnja, mislim, stalno se spominje, doneće se zakon da ne sme svako da ima da plaća porezna kazna, ali izgleda da ide u tom pravcu. Jer mi dalje imamo, to je opet neki problem malo dublje prirode, da mi uvek hoćemo da imamo neku domaću na selu, neko naš to pravi. I ja sam imao bezbroj nekih razgovora na početku kada nudim svoj proizvod i razgovaram sa ljudima, a taj neki moj sagovornik preko puta koji je ozbiljan ovakav ugostitelj ili prodavac ili šta već, kaže, ne znaš, ja isto kući pravim. Pa mislim, šta to govori? Šta ću ti onda ja? Šta ćete nam onda mi koji to pravimo, koji plaćamo porez, koji se bavimo time ozbiljno, kad imaš kući i ti to znaš kako se pravi? Znaš koliko vremena tebi trebalo da napraviš to, tu rakiju iz rakije, koliko je to prošlo grešaka, koliko je bilo kikseva, koliko ti trebalo vremena da izađeš, da to ponudiš i da staviš na sto i tebi neko sad kaže, znaš, pravim i ja to. Ne treba biti rigorozan, neću u krajnost neko, ali s druge strane moramo da ako hoćemo da izgradimo neki brend, ako hoće da nas prepoznaju na globalnom tržištu, mi moramo stvarno biti tu bez kompromisa. Znači, ne može... Misliš da je to u savez, eto, postoji savez i mi smo članovi tog saveza, je li tako, udruženja, proizvođača, rakije, misliš da su oni kompetentni, odnosno da mi, možemo li mi kao Kaska ili rakija iz rakije da pošalje neki dopis? Mislim da je savez poslao jedan dopis pre nekog sajma, ili posle nekog sajma koji je okupio, evo sad ću reći otprilike, 1480 uzoraka. 1480 uzoraka po dve flaše. Da. 0,7. To je znači negdje između 2,5 i 3000 litra rakije. Nelegalno. Pa to je ono, vraćamo se opet na početku. Gde je ta rakija završila? Ona se nije prosula. Pa da. Ali ovo, ajde, mislim, opet... Ne treba pričati o tim stvarima. Mislim, treba istaći to što... Treba istaći i reći da li treba to... Da li može to preko noći da se reši? Mislim, država, ako je rešila akciznu robu, je rešila preko noći i gorivo, odnosno i dizel, je li tako, i ne znam, nekad svojevremeno kafa, svojevremeno, ne znam, bilo koji akcizni proizvod se može vrlo lako, ako država reši da... Pa verovatno treba vremena i treba biti, što se kaže, ne odustajati, biti konzistentan u tome, ali pre svega... Da, ali ja mislim da mi konkretno kao proizvođači savezi možemo samo pozitivnim primjerom to da radimo. Znači, da ne, kao što sam rekao, da ne prodajemo plastici, da ne bez akcizne markice, da nemamo jednu rakiju koja ide ovako, druga, puno toga, puno njih... Da se uzorci, kad se radi uzorci za takmičenje, dođe tebi po slučajnom izboru, dođe u distileriju, izvadi, uzme uzorci. Tako je, ili iz prodaje, kao što Šumadija Sajan, ocenjuje šumadijske rakije, dođu iz tri objekta, prijaviš i sa tri objekta, jel tako, izabere se iz kojeg objekta će se uzeti i otići na ocenjivanje. Ali... To je sve, to su neki pozitivni primjeri koje mi možda uradimo. A ovo što se tiče nelegalnog tržišta, mislim, to samo može putem nekih institucija. Institucija. I to nije naše, mi to ne možemo, nemamo tu te poluge vlasti i institucija, tako da eto, možemo da apelujemo i mi sa ovog mesta i apelujemo i svaki put. Samo može pozitivan primjer. Ja sam ubeđen da jedino to ima smisla. Znači, kada ti dođe neki ugostitelj, kaže da li, eto, mi ćemo da uzemo 2-3 kartona, ali ajde, daj nam ispod ovaj... A ima primjera, je li tako? Ja ću reći, što se tiče rakije iz rakije, ajde, ne znam, godinama, da ne pričam što je bilo pre 10 godina, ali godinama sam bio ulaz u nekim etno-restoranima i mislim, neću baš te etno-restorane da etiketiram i neću nikoga da etiketiram, ali oni uzimaju za ulaz, a onda, e, deki, ne možeš balon da mi dostaviš? Ne, nemam balon.
deklarisan. Ja imam kod inspektora, inspektorice slađe, jel tako, jasno deklarisane pakovanja 0,7. Izbora, da, 0,7, 0, ja nemam balon 5 litara. Znači, na pogrešnom si mjestu. Pa ja ću uzeti kod ovog drugog. Pa okej, ali nećeš kod mene. I tako, jel tako? Pa to je, no, to jedin, mislio, to svojim je pozitivan primjer. Pa da, mislim, ima dobro, takvih primjera. Mi smo po znacima navoda mali, ali opet s druge strane, što je do tebe, ti to sprovedi. Mislim, ne mogu ja sad da kukam na nekog tamo što negde nije uradio. Ja, uradi ti kako treba, pa posle možeš da ukažeš da nešto drugo ne valja. A ne da ti da tražiš neke prečice i neke... Tako je, ali to je, ogroman je prostor za nas registrovani, za još hiljadu i hiljadu, ja sam rekao 3000 registrovanih, kada bi taj nelegalni sektor... Pa da, svi bi skočili, što reče jedan gost, Aca Pevac, što reče, svi bi mi po onom računskim putem za 5 puta porasli. Pa jest. Računskim putem, ako tih 30 miliona, je li tako, što je u nelegalnom, što kad bi prešlo u legalnom, pa nek bude još 1000 registrovanih, jest, pa podelili među nama koliko jest bi mi sada tu porasli. Koliko bi tu država dobila? Pa naravno, koliko bi dobila, u krajem slučaju dobila bi kroz poreze, kroz doprinose, ali kroz, eto, akcizne markice. Ali ovaj, eto, nek prepustimo to nekome ko treba, je, i da to ljudi rade, a mi ćemo, pa ajde Marko da vidimo šta ćemo mi u budućnosti raditi, kako će Skaska nastupajući taj neki period, naredne 2-3 godine, jel tako, otvorit će još par serija, kako tako će to izgledati? Tako je, mislim, mi se držimo tog nekog, ajde kažemo, koncepta koji smo... o kome smo pričali sad početkom ove emisije, znači da idemo u tim ograničenim serijama, postepeno dižemo kapacitete i cilj je da kroz 2-3 godine, kako budemo se proširivali, imali dovoljno kaca, dovoljno buradi i tako dalje, dođemo do nekog kapaciteta koji je nekih 7, 6, 7, u zavisnosti od godine, litara destilata, koje će dati kroz 3-4-5 godina oko 10.000 flaša. To je neki naš cilj i tome težimo. Naravno, svake godine postepeno povećavamo. Ove godine, ajde kažemo, imamo nekih u planu da izađemo tržište sa nekih do 4.000 flaša. Već smo, ajde kažemo, neki konkretan broj. Ovo do sada je sve bilo, ajde kažem, zanemarljivo u smislu nekih količina, ali to je neki normalan put. Ne može ništa preko noći. Tako da, imaćete ranka će dolaziti, jel tako, na branje. To će dolaziti, to ćemo tek da vidimo, to je neka prva neka... Polako neke mini serije i u svakom slučaju taj neki procenat ranke, jel tako, koji će biti proširenje voćnjaka, odnosno do tog nivoa, jel tako? Da, ideje je da u stvari iz svojih voćnjaka, ti to znaš najbolje, da iz svojih voćnjaka, iz svojih vlastnih kapaciteta možete da ispunite tu kvotu koju ste zacrtali i u tom nekom smislu vi onda od prvog do poslednjeg koraka garantujete za sve ono što nudite kupcima, jel tako? Tako da mi imamo trenutno po zasadom negde oko 2 hektara i nešto šljive, na nekih 2 hektara je stenla i ovo ostatak je neki 20-ak, 30-ari, 40 možda će biti sa ovim proširenjem ranke, ako Bog da. Tako da, otprilike, to je neka matematika da iz tih sopstvenih kapaciteta, kada oni dođu u pun rod, možete da dobijete ovaj finalni proizvod. To je ideja, naravno. Da, to je u stvari, da razmišljate malo o turizmu, odnosno onaj deo koji sam ja primetio, da li će biti i spreman da možda primi neke... Pa u perspektivi da. Kao za degustacioni centar, odnosno neke prostorije... Pa nije ništa nešto sad, ja mislim da, pričali smo malo to, kakva je situacija s nama rakijašima, odnosno sa proizvođačima rakije i vinarima. Mislim da konkretno oni imaju tu neku prednost što se tiče tog turizma, degustacijenog sigurno, ali jednostavno i vino nosi malo u sebi tu neku priču koja je onako vezana i za kuhinje, uparivanje hrane i tako dalje. I onda imaju i veću, ajde kažem, mogućnosti kada je u pitanju taj turizm. Mislim da i rakija i mi svi zajedno imamo neku prostora to da radimo. Imamo potencijala, sigurno. I to samo uparivanje, znaš, i sam radili smo to i sa rakijama se radi. Ne toliko kao sa vinima, jer vino i hrana nekako ide jedno uz drugo, a rakija je uvijek na tom nekom negativnom, sa negativnim predznakom, mislim, što ne bi trebalo da bude, ali negdje, kad tražiš negdje neki kredit i tako dalje, ne sadaš rakija, nego voće. Pa to je isto jedna od stvari koja onako... Bi trebalo da se promeni, je li tako? Da se trebalo da se promeni.
Rakija je dosta dugo ima tu neku negativnu konotaciju, da li kroz medije, kroz filmove, kroz serije, onako uvijek je to neki, čak i u nekim američkim, nekim hollywoodskim produkcijama, kada neki tamo, ne znam ja, neki Balkanac nešto on treba dodati. On je narodan rakija, on je, on je ovaj... A njihov viski ništa, jel? Jes, a viski pije neki John, jes. Ili Churchill tamo negdje bilo, ili John Wayne, kako jest. To, ne znam, posle tako puca. Da je, sve i pobija to, sve Indijance. I sve to onako utiče na neku svest i ja mislim da je to nama najveća prepreka, da se promeni ta svest da je rakija nešto, da je prefinjeno piće, da je vrhunskog kvaliteta, da je u rangu sa tim najboljim pićima kao što su viski, konjak, votka i tako dalje. I da to rade neki ljudi koji to rade profesionalno. Znači koji su registrovani, koji daju sebe maksimalno u celoj priči. I da to u krajnjem slučaju mora da bude i vidljivo, da bude na to neku ponudi karta pića, da bude, da se o tome priča, promoviše. Ali opet kažem, mislim da je najveća naša prepreka ta neka negativna. Dosta dugo, mislim, imamo taj veliki problem što nama te male proizvodnje i destilerije privatne, po znacima navoda, nisu ni postojale. To je nešto što postoji od 90. godina. Imali smo kombinate. Imali smo mega faktori. I Prokupac i Podgorku i niko nije pravio, Navip. I... Tako je. Znači, to nije postojalo. Mi faktički sad dižemo se iz mrtvih na neki način. Iz pepela. Iz pepela, da. Znači, neki tamo viski postoji 200 godina, ima na svom logu ucrtano kad je estimated... Jeste, tamo ide baš za Jack Daniels 1887. gde je rakija iz rakije uzela taj datum i tu godinu kad je Taso spakovao, verovatno je morao da spakuje u nešto, staklo je tad postojalo, ali tako, pa je ministru Vojnom Grujiću odneo u Beograd na poklon rakiju iz zaselka rakije. U to vreme je negde krenuo Jack Daniels, znači sa onom slikom i sa tom pričom o marketingu. Yes. I sada da je Taso krenuo, jel tako, da, tih 150 godina, da imamo 150 godina da pričamo o tome, ali mi to nemamo, mi, jel mi, tako? Nažalost, i ja mislim da to ne treba sad da bude, mislim, to je naravno neka vrsta prepreke, ali nije to nešto što ne može da se prevaziđe. Znači, zato smo i mi kao Skaska i mi kao ta mala destilerija, nismo se pozivali i ne želimo da pričamo priče da je to neki radio, moj deda, ovaj, onaj, i tako dalje. Mi jednostavno pozivamo se na to neko nešto nasleđe, svih nas. Svako neki od nas, nečiji deda je to radio, pa i naš. Neki pradeda je imao neku svoju priču, imao neku svoju zgodu, neku tajnu. Jest. Jel' tako da... Neki su imali za vreme kraljevine, su proizvodili, prodavali legalno i sve, ali nažalost došlo je do prekida. Došlo je do prekida, zbog, tako, zbog 45. rekviriranja i svega ostalog koje što je komunizam donosio i ovom narodu. Pričao sam prošli put sa Markom, sa tvojim imenjakom o tome, da nije samo materijalno oduzimano, nego duhovno oduzimano sve ono što je kroz hiljadu godina jednu nit provlačenog svetosavlja je prekinuto 50 godina nekom drugom pričom ili nekim proleterstvom ili tako dalje, ali da se ne vraćamo na to. Ja sam htio onako pri kraju, da kažem pri kraju, ali možemo da pričamo naravno od letnjeg dana do podne ili zimskog dana do kasno. Da li je tvoja profesija ta primarna košarkaška, a bio si uspješan košarkaš, rekao si čim si bio kapiten Sloge, pa makar i privremeno, bio si odličan košarkaš. Da li ti je pomogla u ovoj proizvodnji i u odluci da se baviš možda ovim pićem? Pa to nije povezano jedno sa drugim u nekom bukvalnom smislu. Odakle ideja jednom košarkašu? Pa sasvim slučajno. Ja sam, kako se, ajde kažemo, svi mi kada prigodimo sportsku karijeru, u kraju znamo da ona ima neki rok trajanja i to je vrlo, za sve sportiste, to će svaki da posvedoči, vrlo je nezgodan taj prelazak iz, po znacima navoda, što kažu, kopački iz patika u neku odelu i u neke cipele druge. I ja sam nešto mene privlačilo da je nešto, kako bih rekao, vezano za selo, za poljoprivredu. Ta priča o rakiji je došla sasvim spontano kroz razgovore sa Zoranom Andrejom i ja sam se na neki način zaljubio u tu priču. Nisam ja neko koje, ja ne mogu da pričam neku bajku da sam ja imao neki kazan da je to moj deda radio i tako dalje, ali ja pamtim svog pokojnog deda da je uvek volio da pije lozu.
I kad sam bio mali, on je meni uvek govorio, Markane, ajde popijemo po jednu lozu. Jer mi smo dole poreklom Hercegovci, pa neka loza je u tom nekom da, mentalitetu. Bilo, jeste, da. Dok je ovde u Šumadiji jel šljiva. Ja sam, ja sam tako da ne treba biti, ne treba pričati nešto što nije, ja sam jednostavno se zaljubio u tu priču. Da, u svakom slučaju ta iskrenost i to što si sada rekao je bitno i da ljudi znaju, eto. I ja sam to zavoleo, kažem, u razgovoru, u nekim planovima, u priči i tako dalje i prihvatio sam, ja sam ono, svim, kako bih rekao, srastu sa svim tim, sa rakijom, sa šljivom, sa tim selom, sa tim barama i tako dalje. Nisam se ja tamo rodio, nisam ja odatle. Ali eto, žena mi je Kragujevčanka, Andreja Kum, Zoran, tako da je jednostavno tako, život me je naveo i odveo u tom pravcu. Nije to bilo nešto sad da sam ja zacrtao kad sam bio mali da ću ja to odraditi. Jednostavno desilo se spontano. A ovo na početku što si rekao, da li mi je nešto pomogla ova prethodna karijera? Ja mislim da mi je pomogla u tom smislu što karijera, to će svaki reći, sportista, profesionalni sportista se vrlo rano i vrlo mlad nauči disciplini. I vrlo rano nauči da samo ukoliko si vredan, uporan, odgovoran i ako se držiš tih nekih postulata koje ti zadaju tvoji treneri, jeste, pravila, jeste, vremenskih, jeste, vremena, treninga. Tako je. Ukoliko se ispoštuješ, i vodiš o tome računa, na kraju rezultat će doći. Tako da, ono, uzročno, posledično nema veze košarka sa rakijom, ali u nekom, ajde kažem, filozofskom smislu, vrlo je slično. I za jedno i za drugo je treba ogroman rad, ogroman energija, ogroman trud, ulaganje, posvećenost, vreme i ne može ništa preko noći, ono što smo pričali. Znači, ne možeš da postaneš najbolji fudbaler ili košarkaš za godinu dana. Da, ne možeš dobar rakijaš da postaneš. Ne možeš da postaneš dobar rakijaš ili što bi rekli destiler. Dobro, krenuo si sa srebrnom medaljom u Londonu, ja se nadam da će... Pa to je lepo stvar, lepo satisfakcija. Ne pitam je ovo slučajno, iskreno Marko, ti znaš, dosta sportista je u ovom našem biznisu, da kažem, ili u našoj rakiji. Pa evo, to je super, očekujem njihove reakcije, kako će oni reagovati, jer očekujem jednog Krstajića, očekujem jednog Krstića. Po kolegu Krstića, Krle, tu naš Kraljevčanin. Krleta ćemo nagovoriti. Tu je Drobnjak, znaš da vidio si Drobnjaka. Bili smo jedan pored drugog. Tako da baš ću vidjeti, ja očekujem ih u Rakija Podu, kako oni imaju stav o tome. Mislim ovo što si na kraju rekao, da ta disciplina i samo disciplina čini jednog sportistu vrhunskim sportistom, da to je vrlo, vrlo bitno. Daleko od toga da se ja poradim sa nekim napomenutih, ali... Ja sam lepo rekao na početku, bio si jedan od kapitena Sloge, to je meni dovoljno govori da kakav si igrač. Ali u principu pristup je najbitniji, znači biti posvećen i na kraju krajeva ljubav prema tome. Znači, znaš i sam, ne može ta rakija da izađe na kraju, što bi rekao moj Zoran, ne može to da bude na kraju vrhunski proizvod ako ti to ne voliš. Ako ti to ne radiš iskreno s ljubavlju, na kraju neće to biti kako valja. Tako da i ta rakija na kraju je odraz svega onoga što si ti uložio. I ljubav, i posvećenost, i energije, i sekiracije, nervoze, grešaka, milion usput. I na kraju ona je u tom nekom smislu posebna, što si ti mene pitao šta izdvaja. Eto, sve to zajedno. Ja svedočim to i drago mi je da ima ljudi koji kreću tim putem i koji tek očekuju nešto od rakije i tek, evo ja sam 14-15 godina registrovan proizvođač, odmah sam u startu to prelomio, Bogu, Bogovo, Caru, Carevo, i krenuo kao registrovan proizvođač i evo su benefiti posle 15 godina i naravno, život je taj. Svi kažu da je to neka profesija koja ostaje tvoji deci ili unucima. Ja sam imao tu sreću, eto, da isto kao i ti, možda neki deo financija iskoristim za početna ulaganja i tako dalje, ali kasnije stvarno je jedan život i koji je onako prosto uživanje u prirodi, u autohtonim. Pa da, ne možeš to, sam si rekao, to ne možeš ni da se baviš tim ukoliko ne voliš. Znači, ne možeš to da radiš kao... To opet nije fraza. Znači, mi svedočimo tome.
Ja želim, i ja kad pričam, dragi prijatelji, kad pričam u emisiji u Rakija Podu, da rakija nije samo piće, da rakija nije samo jedna tečnost koja je nastala na našim podnebljima, nego rakija je i život. Rakija je nešto što prožima sve nas. Ja sam danas stvarno uživao sa mojim gostom i sa Kraljevčaninom koji je onako ostavio traga u ovom gradu, a sad da li da ga nazovem Kraljevčaninom, možda ne, ali želim da mu se zahvalim i da mu poželim ovako uspjeh u radu sa Skaskom, naravno u porodičnom planu, i da bude često gost Kraljeva. Marko, hvala ti. Hvala tebi, bilo mi je drago biti sa tobom i razgovarati s ovom. Hvala Marko, dragi slow drinkeri, bila je ovo još jedna epizoda Rakija Poda. Vidimo se uskoro. Pozdrav!